stvarno dobru žurbu i da su ona mnogo lepo povede i to bi iskreno najbitnije za mene. Nisam, ja sam jutro snimio iz Amerike, ali jedan danas sam jedan. Ovo je danas sam jedan. Pa ne znam, mislim da su sve njene pesme jako specifične, ali da kažem ovo, svog novog albuma možda dam, dam, ali mnogo volim njene pesme, tako da ne mogu bar da kažem da su neke Sigurno si sinoć utiske dobio ovo? Ma, ako nismo. Mislim da se čuješ s Aleksandrom danas? Evo, sad sam bio, čestitao sam, želeo sam mi sreću i... Nema šta tu puno se kaže, ne želim... Jel ima prijemoć, plakati ko sinoć? Pa, ne znam, evo, morat ćete da vidite, ne znam šta je. Hoću doći vremena, mi kaj? Ona je priča za sebe i ona treba... Uživajte mi ljudi sa. Mi ćemo. Sve ste videli, ima šta da kažem, sve ste videli. Ajde, znači, bilo je super. Naše levo. Svi bili emocija i razplakali su se svi koliko sam vidjela. Super, ne zadovoljno. Vidjeli smo kako je bilo sve na koncertu. Sve smo to snimili. Kažete jedan kako je bilo posle koncerta. Kad su se kamer ugasile, kad je Aleksandra došla u kući, kako je bila to sve? Pa ja sam u celu hotel iz razloga da sam spavala i tako da bi imala sutir, da bi bila, da bi takva večer kao što je jučer bila spektakularna polovnova sve večeras. Tako da, uglavnom čula sam se s njom, ona je zadovoljna, srećna, isto tako i ja. Loži je jučer bilo sezancija, svi smo super raspoloženi zato što je sve tako od A jeste videli danas? Da, vidjet ćete. A jeste videli danas malog Aleksandra? Ne. Ne, dobro, okej, okay, pošto ja Aleksandra je rekla da je obećao da će izaći na scenu, ali se sinoć uplašio da, i nije. Da, dobro, on je malo. Ja sam počeo večeras, očekujem što je malo bio i nervozan i sve to za njega nešto novo i vidjet ćemo. Spomenuo je da pre 15 godina prolazili ste pored arene i pričali ste onako u mašti, kako bi bilo. Da li ste verovali tada u to ili ipak niste verovali, ali evo desim. Verovala od samog, sam sto puta ponovila i učin sa to od samog početka njenog rođenja, ja sam verovala i znala sam, ali kad je ona to rekla da smo mi prolazili, ja se tačno sećam kad je rekla jao mama, hoću li ja jednog dana nastupati u ovoj areni, da li ću? Ja znam šta? Ne znam. Ali kažu, znam, ja hoću. Ja ću tu da pevam. Rekao, život je čudan. Nikad ne znam šta te čeka. Daj Bože. Aleksandar nam je rekao. Super. Rekla nam je da je nasledila talent od vas, da i vi isto predivno pevate. Da li biste nam možda otpevali stih neke njene pesme? Evo sad. Ja sada pevam? Da. Ja stvarno ne mogu da pevam, nemojte se ljutiti, nisam spremna. A kažete mi... Ja jedva i pričam s vama. A kažete mi, menite se jedna stvar. Nekog ovih dana fokus, naravno, od Aleksandrije, koncert i sve ostalo. Hoće se meni se malo interesuje za vaš privatni život. Jer vas to malo nervira, ja, zato što se piše o tome nekako. Aleksandra već u samom startu sa pesmom za nas kasnije probila Borka, samo vas pitam, da li ćete se vi pridružiti Aleksandri na sceni, možda večeras? Ne, nemam ja te hrabrosti. Zašto? Ne, nemam. Ne bi, nisam zato rođena. Možda zajedno, možda zajedno. Hvala vam puno.
puno. Hvala. Ajka, devojko, molim te. Hvala.